ja zaboravila stvari, u stvari nisam zaboravila puno, samo jedan kofer i to nije dovoljno stvari. I ja sad čekam da moja sestra se vrati iz Sarajeva i da dođe kući da mi spakuje stvari i to stigne, jel da, za desetak dana, ko ovu poštu, recimo kad pošalje pismo ili bilo šta, jer pošalje to na post ekspert i to stigne za 10 dana na moju adresu. Pitanje. Pitanje.